E sad, kad ste već počeli da razumete fudbal, pretpostavljam sedma, osma, deveta, deseta godina, omladinac je, tu su bili i omladinac. Više nije postao omladinac. Da. Jer kad sam ja imao sedam godina, došli su Bugari i omladinac je postao Levski. Ako se sjećam. A, Levski, da, čitao sam. Da. Levski? Da. Levski i pobjeda. Da. Opet su to bila dva. To je po, kako je moja majka govorila, uvek taj izraz za vreme okupacije. Za vreme okupacije. Da, to je stalni izraz bio za, da, za nas decu. Da. 3-4 godine to je bio Levski i bila je pobjeda. Ja ne znam u to vreme da li je to jedinstvo bilo postojao. Jedinstvo se pojavljivalo, pa jedno vreme nije bilo, pa se ponovo nastavilo. Moguće, ne znam. Dobome. E sad, ko je bio omladinac? Ja po pričama mog oca sam drugačije gledao na omladinac, drugačije na pobedu. Nekako mi je bila razlika kao Zvezda i Partizan, kao Radnički i Jedinstvo, ajde da kažem. Pa imao si komšija koji su bili pobedaši, ja tako? Da, ovi Bažinci. Bažinci. Oni su bili za pobedu. Da. Za pobedu, Dobome. Pa on nije volao pobedu. Pa, jasno. Jasno, mi koji smo navijali za omladinca nismo voljeli pobedu, jasno. Kao što i mi koji smo zvezdaši ne volimo Partizana. Tako je. I uživamo kad Partizan izgubi. Da, ali ja...